Rimaš onda? Ne znam, nisam Lander, čujem glider. Da, ali ne učitavaju mi se grafike, vidi ovo. E ti crashlo bilo da sad jedan nije? Popofam. Popofam kao. Bilo. A pogledamo stream. Nemam. Prvjeti. Ima igrač kao da, znači kao da nema ni hard disk ni SSD, a tako mi... Prolazi kroz drveće, nema load, nema ništa, samo je mu... Reci! Ne mogu skočiti. Ne zgodilo. Daj da vidim, jel me vidio? E, ali da ište... Ali on me ne vidi. Zjebaš? A, vidi me. Ne može me hitat. A, hita me! Aaaa! Majke... Aaaa! Beži! Gubiš HP, alo! Hahaaaa! Ja sam tada u zraku. Umr se. To je to. 5 sekundi, ja. Samo 5 sekundi. Dead. Majko. Udarajmo. Take me all iz prve. Meja će NPC ubit. Pa, i mene je lagano. Neć. Lek ima nova pinka, ja mogu zidam uzem. Alo. Zopet komatim. Zovite. Sam dobijem samo sad od jednom menija, kad ih imam. Zato što imam dva healta, nekako je da preživim sad. Kada se te healo prije? A ovo niko nema heal. Nice! Srečeli ne. Onda ja da ga ću VKP sre... Onda ja ću open sebe srečeni kako radi. Mišao, ti 19-3 tebe niko nije znao igrat. Razumijem, bre. Ne znam, si igrao sam Luffy najbolji. Pa možem bi koliko doš dobro, brate, da nije ni u jednom trenu bio da su bila dvojica pa Grave, ali ništa. Osim Islanda. Evo, ja ovo spod ne mogu biti jana jana, kamo li kasnije. Glavo, ajde skoči jebati. A dobro je! Ne. Ali kod mene... Aha, 5-6-9, to je neki dobro rut. Jebem ti život. Nisam... Ili na šesti put sam utekalo. I šesti puta možda. Evo ubio sam Wolfa 0903 Janja. Neee. Ono. Ubio me. Ubio je tvoj nekog, ono.
ne mogu vratiti, jednostavno ne mogu fajt. Dobro, jer je vrijeme da umreš! A ne, ja ne mogu bota ubiti. Ja NPC, ja ne mogu ubiti. Joj, brat. Noš kog sam ga puta krekao. Nemam reloadane arm. Koga ja ne mogu ubiti, ko je meni sad se izvestao. I opet mi nije reloadane arm. Aj, molim te sada te ubijem, evo. Jebem ti život. Jebem ti boga, na krstu ti jebem. Nemoj to obratit ću na to. Zašto je samo ovo sad došlo zipaj? Fara, jel ne? Znao si. Ste bolesni. Koliko ste bolesni. Skačimo box, molim te. Dobar, lagan. Feeling. Kako sam ovdje prošao, ne znam ni sam. Bravo, svakom čast. Ali imam 9 buildova, šta? Ja imam 1k. I endgame je. Kad test. Ma nema šans, neću pola. Sve, dva likome. Da imam admis možda.